Živkica Miletić, iako se često ne pojavljuje u medijima, kaže da mnogo radi i da joj je najdraže kada je kolege pozovu da peva na njihovim veseljima. Ime Živkice Miletić dobro je poznato ljubiteljima dobre narodne muzike. Međutim, iako je na terenu nema premca, kada su mediji u pitanju, tu se retko pojavljuje. Pa ja više volim da sam na terenu nego u medijima. Zato me nema u medijima. Što se tiče ovih štampanih medija, to me nema sigurno, a na televiziji me ima onoliko koliko treba. Toliko ja doziram koliko treba. Od samog početka neguje muzički stil koji je uvrstio među legende narodne muzike. Da li danas među kolegama postoji neko ko je nastavio i nije skrenuo u komercijalu? Takve muzike ima. Što vi mislite da nema? Ima takve muzike. Samo se u medijima ne reprodukuje ta muzika baš toliko. Sad je ova novokomponovana, koju ja moram da vam kažem, ja je ne razumem. Nemam baš toliko godina, ali pojedine pesme ne razumem, ali dobro, svako vreme nosi svoje vreme. Na pomen njenog imena mnogo je pesama koje su asocijacija upravo na nju i to je ono što je i najbitnije nekome ko se bavi pevanjem da ga pamte po pesmama. Pa to je za mene velika sreća. Ja sam srećna zato što kad se spomene moje ime, svi znaju moje ime i prezime i znaju moje pesme i to je narodna muzika od koje ja nisam odstupala i neću odstupiti. Nikad neću odstupiti od narodne muzike. Ja volim narodnu muziku, pravu narodnu pesmu i ostajem pri tome. Zato me i nema u medijima, jer ja ne znam šta bi ja sad pevala. Što nisam otpevala. A ovu novu vrstu muzike, ja moram da kažem da ja ne znam to da pevam. Ne stidim se toga jer ne znam. Često smo se sretali na veseljima mnogih pevača, jer su upravo kolege želele da njihove najlepše momente provedu uz njen glas i pesmu. A to se mnogo često dešava. Evo ja, na primjer, sad skoro svaki vikend radim. To je znači znak da ljudi vole to što ja radim i zato me i zovu. Šta je meni najdraže? Kad me zovu deca da im pevam Punolesva. Mislim da je to je nagrada za mene. Znači da me deca slušaju, deca od 18 godina. Znači, ta deca će me slušati još 20-30 godina i ja sam zbog toga presrećna. Dugo je bez nove pesme, međutim, kao i mnogi pevači iz njene generacije, i ona ima problem da dođe do pesme koja je dostojna svega onoga što je ranije snimila. Znam, ne da ja neću, ja hoću, ali treba daći adekvatnu pesmu za mene. A ja smatram da u ovoj plejadi sada ovakvih pesama teško da ja mogu naći pesmu koja meni odgovara. Ja ne znam u posljednje vreme da li se pojavila neka pesma koja je baš pravi narodnjak. Ako ja ne znam, možda vi bolje znate, vi mi kažete. Da li ima utisak da su mlađi shvatili da u svojoj karijeri moraju da imaju bar jedan dobar narodnjak? Jer smo svedoci da su mnogi snimili pesme koje podsjećaju na ono vreme kada je narodna muzika bila drugačija. Hvala Bogu ako je tako. Hvala Bogu ako je tako. Ima mnogo dobrih mladih pevača. Samo im treba dobra pesma. Znači, ne treba se stideti naše narodne muzike, nikad. Prava narodna muzika nikad ne izumire. To mora da nam bude svima jasno. Pa čak i mojim mladim ovim kolegama. I ja ih sve volim i poštujem i oni mene vole i poštuju. Znači, i govorim im stalno, snimite po jedan narodnjak, ništa neće da vam šteti, može samo da vam pomogne.